Sik, ajde, protegni noge malo. Ajde. Čekaj, dođi. Dođi da ti skinem povodnik. Šiljo. Dođi. Dođi da ti skinem povodnik. Stani, dođi. Dođi da ti skinem povodnik. Dođi. Ajde, protegni noge malo. Ej, ne idemo tamo. Znaš li kuda idemo? Tamo. Tamo idemo, a? Ajde. A? Če lovimo li sutra? Ajde, idemo. Dođi. Dođi. Ajde. Ajde, ajde, dođi. Ajde, idi si u kola. Idi, sedi u kola. Tako, protego si noge. To, drugari, na prednje sedište nema da se popne. U patosnicu si legni, tako ima da leži 3 dana da ne otvaram kola tu u patosnicu. A ovo je lepota. Ajde. Raj za dušu. Ceo dan sneg nije prestao da pada. Znači, štrapke od 3 sata je počeo preko noći da pada. Ne pada jedno od 20 santine. Sve je živo zatrpao. Eto. Još me je. Ceo dan. Gde dalje? Gde dalje ići? Samo da plačeš. Gde dalje? Gde, gde ako padnem, ubi se na vesta. Ne može me nađe niko. Gde ti koja to visina? I ovdje kjer kad ide 5 km vazdušna linija, to je 30 km. Kad on slegne u vidolinu pa izlegne iz ovakva, to je zlo. Thank you.
slušajte sad, ja ne mogu da gledam i da se mu vam poboravi. Zit od mene daleko. Prilazi, prilazi. Samo rokajte. Samo rokajte, drugari. Kad ima pred šta je da se puca. Ko je to kralj šilja? Drugari, teraz je čopor. Ja da idem u pogon. Da, da. Stojim na čeku, ja najmanje imam uslovi da odstrelim. Na vajanje ne mogu, niko sam mogao da priđe. Mnogo gusto, gledajte šta je to. Ali bitno je, ja sam... Jo, majko, evo idemo. Da vidimo. Šilja nešto sve u mesto. Da će vidimo šta je bilo. Doj, Šiljo. Dosta ti je više. Ha?